To je ono što sam hteo da vam kažem. Dajte da uradimo ono što možemo da uradimo. Pa da se ne vadimo na opravdanja svetska zavera. Možda ima i svetska zavera. Ali ajde prvo da vidimo mi šta mi radimo u svom dvorištu, šta mi radimo u svom gradu, šta mi radimo u svojoj zemlji. Pa ako uradimo svoj domaći zadatak, onda da vidimo da li nas mrzi nastavnik ili nas ne mrzi nastavnik. Ja vas pozivam, vas pojedinačno, probudite se veseli i recite evo ga još jedan dan. Imam šansu da uradim nešto. A ne, kad se završi dan, hvala Bogu, još jedan se dan završio. Život je čudo jedno. Dato nama. Znate, ja ću nešto da vam kažem, što nije za televiziju. O čemu ja, mada prenosi naravno, o čemu ja ponekad razmišljam. Jedno ljudsko biće je jedan od 40.000 spermatozoida. Taj jedan je uspeo. 39.900 nisu uspeli. Znači, vi ste šampioni. Svako ko se rodio, on je već pobednik. On je već uspeo u odnosu na 40.000 drugih. I onda kažete, ma šta mi život, sad ću da uzmem drogu, sad ću da, ne znam, se napijam. Pa stani čoveče, tvoja odgovornost je i pred Bogom i pred tobom ogromna, ti si pobedio u najvažnijoj od svih utakmica, živ si, rodio si se i uradi nešto pozitivno sa svojim životom. Samo to u našem narodu da se prelomi. To što nam je ostalo iz onog pusto turskog, da kažemo, ma, lako ćemo, ma, sutra ću, ma, ne može to, ma, oni su protiv nas, ma, svetska zavera, ma, to su sve gluposti. Naravno, svet je surovo tržište i niko ne voli nikoga. Svi vole samo sebe. Ali daj da mi volimo sebe toliko koliko Amerikanci vole sebe, pa onda da vidimo ko je uspešniji. A pošto mi ne volimo baš sebe, oni vole sebe, oni su uvek uspešniji. A jesmo mi krivi što mi ne volimo dovoljno sebe ili nam je neko drugi kriv? Sami smo krivi. Ajde da volimo sebe, da vidimo šta su nam potencijali u Jagodini, da vidimo koji su ljudi dobri da dođu na dobra mesta i da iskoristimo svoje potencijale na najbolji način. I nema prepreke na tom putu. To je poruka koju mi hoćemo da vam prenesemo. Nema spavanja.